Dobar dan poštovani prijatelji, dobar dan svima koji su možda slučajno naišli na kanal. Ovo je prva epizoda na mom novom YouTube kanalu Raging Needle i nadam se da će vam se svidjeti sadržaj u budućnosti. Dobrodošli u prvu epizodu i vidimo se nadalje. Eto mene posle dugog vremena ponovo sa šivenjem. Pokrenuo sam ovaj kanal da bih dao neke osnove i pomoć u vezi šivenja, da bih pokazao ljudima koji se slabo razumeju, želeli bi da nauče neke osnove šivenja, neke osnovne stvari i volio bih da pokažem recimo koji su načini otklanjanja nekih osnovnih grešaka, pogrešnog ubacivanja konca u mašinu i tako dalje. Samim tim rešio sam da to realizujem putem YouTube-a na ovom kanalu koji se zove Raging Needle. Ukoliko ste zainteresovani za takav sadržaj, ja bih vas zamolio da idete na subscribe, da lajkujete moj video, meni to dosta znači, da bismo mogli da omogućimo algoritmu da video pokaže i drugim ljudima putem interneta koji bi možda želeli da nauče da šiju, neke osnove šivenja i tako. Trenutno sada u svom posjedu imam 4 šivaće mašine, 3 su na stolovima, 4. je dole u ovoj torbi i čeka neko buduće vreme kad će biti mesta i za nju. Podelit ću moje naredne videe u nekoliko faza. To će biti predstavljanje mojih šivaćih mašina koje trenutno imam, rad na njima, štepovi koje posjeduju, način rada sa njima, kao i mogući problemi, zapetljavanje konca, greške u radu. Pomoći ću vam da otklonite te greške i kad budemo savladali sve te stvari, lagano ćemo preći na učenje šivenja nekih osnovnih stvari, kao što su obični ravni štepovi, neki mali cik-cak štepovi, zaključavanje štepova i posle toga ćemo preći i na rad sa prišivanjem rajfišlusa ili cipzara, kako ko voli. Posle toga naići ćemo i na vrste različitih papučica koje mašine posjeduju, kako ih koristiti i tako dalje i tako dalje. Molim vas, ukoliko imate neke predloge, kritike, pozitivne ili negativne, sve su dobrodošle. Slobodno pišite u komentarima vaše zahteve, šta treba posebno recimo napraviti neki video o nečemu što vas zanima. Ako vas zanimaju koji tip kaiša koristi, mogu vam pomoći da potražimo zajedno delove za neke mašine i tako dalje. Znači sve što imate od pitanja vezano za šivenje, za mašine, za rad, slobodno me pitajte, ja ću pokušati da vam pomognem koliko god bude mogao. To bi bilo to za prvu epizodu, hvala vam što ste pratili. Još jednom bih vas zamolio, ukoliko možete da se pretplatite na moj kanal, da stavite like, to će dosta pomoći kanalu, da proširimo, da bi drugi ljudi mogli da imaju što veći pristup tome što ću ja pokazivati, za one koji bi želeli da nauče i oni koji imaju nedoumice oko nekih kvarova koji se javljaju u svakodnevnom radu. Hvala vam što ste pratili ovu prvu epizodu i nadam se da ćete ostati sa mnom i kroz dalje epizode. Pozdrav!